I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ljudi moji, danas igramo Clash Royale. Danas ćemo otvarati na dva kanta chesta, danas ćemo otvarati Free Chest, Crown Chest, Silver Chest i Clan Chest 8 od 10, ali jebi ga, nismo skupili dosta. I ljudi, danas ćemo da otvaramo chestove, a na slabijem akauntu imam dva free chesta i magical chest, a ovdje imam dosta chestova, tako da počet ćemo sa free. Koliko ovo, tri karte, ne vidim, nešto sam posvetlio previše. Evo, tri kartice, gemovi, fireball i skeleton. Cool, može. Zadovoljen sam. 85, musketir i elite barbarians. Pa dobro, nije loše za sad. Idemo ovaj silver. 51 gold inferno, bož, dobro je. Knight, super. Crown chest mi je baš zanimljivo kad ga otvaram. Dva gema, bomber, strele, mini peka i epikata, poison. Okej, idemo clan chest, 8 od 10, nažalost. Nismo uspjeli, 1200 golda, 2 raketa, 27 tombstona, 11 mini peka, poison. Legendarno u clan chestu 8, please neka nama, please, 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 please. Ice Wizard. Ice Wizard. U clan chestu. Oh my god, 4 legendarne. Ovo mora, ovo majke mi nije našla. Kako me usralo, kako me usralo, Ice Wizard u clan chestu, 4 legendarne. Oh, what the fuck, znao sam da će biti Ice Wizard. Cool, ljudi, ajmo sad na moj slabi akaunt da ja više ne serem toliko. Ne, ne sa Facebooka. Sam ja lud. Drhtim, bukvalno, ljudi. Legendarna iz clan chesta, 8 od jebenih 10. Evo tu je moj brat, srećan je, previše srećan, ja bukvalno drhtim, ja ne znam šta da radim, vidi kako se tresem se, bukvalno se tresem. Tu je moj brat, igra igrice, jao, presrećan sam. Ice Wizard iz clan chesta, te 8 od 10. 4 legendarne, ne, confirm, uvek ukucam confirm, confirm. Oh, brate! Legendarna iz clan chesta, 8 od 10. Oh, what the fuck. Posle ću svima to da kažem, majke mi. E, sad ćemo mi da otvorimo ovde, po free chestove. Može li jedan ovako? Nice, može, super, nije loše. I ovo će proći dobro. Amo, magical chest. Daj mi nešto dobro. Daj mi legendary. Žalim se, ne možemo legendary. E, skeleton je dobro, to je, ne treba mi. Archers, dobro. E, to želim. Ovo želim. Ovo želim. To mi treba. Mini peka, epic karta. To! Ovo mi jako treba. Magical chest je baš odrao. Dobili smo još novih karata. Dobro je, prošlo je super. Ali ove minione, skeletone neću da upgradeujem. Balona ću da koristim. Znači, nema šanse da ga ne iskoristim. Ćemo da doniramo malo miniona. Evo, više ne... karata, tačnije imam dosta karata minijona. Imam jelaj magical chest, ali nećemo ga to kupovati, nisam ja pay to win, odigrat ćemo, pošto kratak je klip. Ice Wizard iz clan chesta 8 od 10. Ovo je druga legendary u zadnja dva, znači u dva dana, znači odmah, sjećate da smo dobili legendarnu magical chestu. E pa sad, nije prošlo, ja mislim, 3 dana i opet sam dobio legendarnu, ja ne mogu da verujem. Ovome se nisam nadao, ljudi. Ovome se nisam nadao. Al prezadovoljan sam, čoveče. Ice Wizard, 4. legendarna karta. Oh my god, kako je bio srećan dan. Da nisam ovo snimio, 100% ne bi dobio. E, tako ću da vam kažem. Zašto drhtim, čoveče? What the fuck sam ja? Znači, ljudi, ovaj battle ću mi izgubiti. Neću više da pričam o Ice Wizardu, će me to dekoncentrisati. Evo moj balon, da vidimo kakav je tačno on. Super je balon. Evo ti malo strela. Ok, ovaj musketar će... Ajde. Ne, nije hitavao, nema već. Nice, može. Super je za sad krenulo. Ajmo ovdje se branimo. Moramo... E, to. To je to.
Nima, da li će biti 3 crown, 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 da li će biti 3 crown. Neće, oni će da 3 crownovat, možda i neće, možda hoće, evo. Super, to je to. To je to. To je to. To je to. Ja sam kralj koga niko ne vidi. Ja sam car kojeg niko ne želi. Šalim se ljudi, malo ću da pevam zato što sam presrećan zbog ovoga što se sada desilo. Zašto se ovo desilo? Tačnije, neću da pitam zašto, gde sam ja. To je dobre ljudi. Oh my god, šta se sad desilo? Oh my god, se sad, what the fuck se desilo? Eto, to ću da kažem. Evo sad ću baci skeleton army, tako da ću ja baci bombera. Okej, pobeda ljudi. Lagana, tačnije ez. Dobio sam jedan silver chest, tamo sam mislio ponovo magical, šalim se. Ajmo odključat ovaj level 1, bože. Ljudi, ajmo se vratimo na moj jači account. Ajmo se vratimo časko na moj jači account, nešto proverim. Da vidim onog Ice Wizarda. Uff, došlo mi da se ubijem. Znači, mislio sad, aj, sad će biti neki duplikat, sad će biti neko govno tamo, Electro Wizard level 2. Oh my god, a ja dobio Ice Wizarda. Tam tara tam tara tam tam tam. Imao sam osjećaj da dobio legendarno, jer je bilo dosta dobrih karata. Ajde, stavimo by rarity. Oh, fuck se sad, the fuck se sad desilo. Stavit ćemo neki deck gde nema legendarnih. Zamenit ćemo čisto da pregledate šta mi sve imamo. Pa pam, koliko legendarnih. Oh my god, koliko legendarnih konačno. Očekaj, neću ga juzam. Kasnije ću da ga testiram. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj najbolji video. Ice Wizard iz klančesta. Oh my god, najbolji dan u životu. Neću više pričam o tome. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj nevjerovatan video. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.